Samo druga boja? Da. Svi ljudi ko uzme koriste ga za isto, za što je zemlja. Super, hvala ti puno, mi smo na vezi, ako zovite me ako nešto treba. Ja sam istinu neko ne za policiju Požarac. Nego da izjela što si ti je rekao, ona ono stvari ti imaš normalno, samo se vratiš te korak na razlog, ono stoji posle. Thank you.